šapan, sve živo. Šta da? Evo ti tvoje bebe. Evo, po meni se kao. Ti si mi porastao nešto. Pa jesi. Pa jesi. Kako su biti? Pa kako kad ne zna se da više noću jučer bi bio lepo raspoložen. Pa da. Išli smo čak i na svadbu, doduše malo me uplašili pa sam plakao ko magare. Ko magare sam plakao pa sam se smijela. Kako ti kosica, bre? Jedan ko mećala. Kaj? Ne mi se zavarala. Kaži da jedan ko Pa mećala. skoro si beba.